u teškoj borbi do zdravlja u Srbiji. Doktorka Mirjana Babić-Simić je održala predavanje u gimnaziji u Novom Pazaru. Tema predavanja bila je kako do zdravlja za mene i moju porodicu. 21. vek je vek u kome se traži da se neguje zdravlje. Znači, ne da čekamo bolesti, izuzetan vek. To je zahtev globalan, ne samo na Balkanu. Nažalost, na Balkanu mi puno i patimo, i bolujemo, i rano umiremo samo u nedostatku informacije. Svi prisutni su istakli da je ovakav vid predavanja veoma bitan i od značaja, jer se budi svijest o čuvanju zdravlja. Velika čast i zadovoljstvo je prisustvovati ovakvom jednom predavanju, pre svega što je doktorka iznela neke vrlo jasne činjenice vezane za ljudsko zdravlje od samog rođenja pa kroz konkretno ceo život, od onih najranijih navika koje stičemo u detinjstvu pa sve do nekih kasnijih godina kroz koje jednostavno vidimo način ishrane i ono gde grešimo i ono gde radimo pravilno neke stvari. Posebno je stavila akcenat na krvne grupe kod ljudi koje su veoma značajne za razvoj čoveka, prije svega i zdravlje. Doktorka Babić-Simić ističe da je veoma bitno da budemo ispunjeni na svim poljima kako bi živeli lagodnije i zdravije. Godine su samo brojke koje nas putavaju. Njena poruka za sam kraj bila je: dovedite one koje volite jer nestajemo.